svetli zrak u tami, tvoja pojava me mami. Jedva čekam da mi budemo sami, imam vremena za to. Kada god te vidim sviće, ti si jedno divno biće. Da li hoćeš sa mnom ti na piće? Imam vremena za to, sad za to, sad za to, sad za to. Imam vremena za to. Za mene prava si, kao lava si, a ja ne spavam ni, jer sam bez sna. U stanu sedim uvek sam, na tebe mislim svaki dan. Na ruci imam Rolex sat od 10K. I kako ne vidiš da mislim samo na tebe? Nisam mili, ali zbog tebe bit ću treper. Oh, cara, jo, imam vremena za to. Kao svetli zrak u tami, tvoja pojava mami, jedva čekam da mi budemo sami, imam vremena za to. Dobrodošli u novi klip. Malo ja uzeo da se sprdam, skupio kupone. Mislim, nisam ja, mama skupila kupone, ja uzeo zdravoljubca. I sad sam ja neki gaser, jer imam zdravoljubca. Jel imate vi? Nema. Da sam ovog zdravoljubca mogu dobiti za samo €1,5. Znači, za samo €1,5 ja sam trebao potrošiti u, neću reći kojem dućanu, pošto neću davati reklamu. Trebao sam potrošiti 2000 kuna u dućanu da bi ja dobio ovog zdravoljubca za €1,5. Odnosno 2000 kuna, to vam je oko 250 eura. Čak i više, čak 270, 280, 290. Uglavnom, danas radimo kviz, brate. Niste to sigurno očekivali, ali vi znate da ja ne pravim reakcije baš na kanalu, da mi imamo dobar content i da mi reakcije ne snimamo. Danas sam odlučio napraviti jedan kviz. Evo ga, majica, to je moja majica, ako niste znali, sad znate. Lajkajte ovaj video obavezno i subscribe-ite se na kanal, nemojte da vas spriječava ono što YouTube mako da vidite točno broj subscribera, možete subscribe-at. Znam da su svim, baš svakom YouTuberu je opao broj subscribera što se tiče rasta, samo iz tog razloga, jer to jednostavno zašto bi ja tebe subscribe-ao, piše broj i ništa sve neće promijeniti ako ja tebe subscribe-am i to je, brate, čisto sranje šta su uveli. Znači, YouTube jebe vam majku, znači ne mogu drugačije reći. Lajkajte video, subscribe-ite se na kanal, naručite vašu majicu, ne znam da li sam rekao, možda jesam, možda nisam. A tu se nalazi video, znači top 10 sports kao što to inače nekad bude, bravo. Uglavnom, tu imamo da pogađamo brojeve, znači pogađamo brojeve igrača i da toliko previše ne duljim, ja ću se odmah baciti na ovaj video. Tako da, idemo se odmah da se bacimo na video. Imamo za početak Cristiano Ronaldo, za svaki odgovor imamo po 10 sekundi. I mislim da je ovo apsolutno glupo odgovarati, zato što svi znamo da Ronaldo ima 7. Tako da u suštini odgovorio sam, ali da li je bilo potrebne? Apsolutno ne, Ronaldo je sedmica uvijek bio, uvijek ostao. Mislim, nije baš uvijek bio, ali okej. Neymar, on u Parizu ima 10. Ovo je također veoma jednostavno, znači baš veoma jednostavno. Za sad je to veoma lagano ako cijelo vrijeme budu ovako poznati igrači, ovako visoke ličnosti što se tiče nogometa. Tako da, evo ga Lewandowski, evo vidite, već za njega nisam baš nešto siguran, ali ja vjerujem da on ima 9. Vjerujem da ima 9, ali nije nemoguće da ima i neki broj, nisam siguran, ali 9, pa da, brate, normalno da znam, pa nije Dorian Vrana, a ni Čoda, pa da, pa niko, nismo Vrane. Eden Hazard nosi broj 7, kao što svi znamo, u Real Madridu. Za sad nije opravdao veliku sedmicu Ronalda i tako to, ali nikad se ne zna, možda jednog dana opravda. Da vidimo šta imamo tu točno dalje. Griezmann, da, evo vidi za Griezmanna, sad nisam 100% siguran, znam da nije tu ni 7, ni 10, ni 11, ni ništa. Mislim da je čak 17. Ali nisam siguran, 17, da, 17, pošto ja još nisam gledao nijednu utakmicu koju je Griezmann igrao za Barcelonu, znači nijednu utakmicu još nisam gledao. A zapravo jesam ovu protiv Intera kad su bili igrali. Virgil van Dijk, on, vidiš, nisam siguran za njega, evo malo ću stopirat video da pokušam razmisliti, mislim da je jednocifren broj. I mislim da je čak 4, ali nisam siguran, stvarno nisam siguran da je 4, ajde da vidimo da li je 4, jest, bravo. Zasad imamo sve točno što je jako dobro, nismo još ništa promašili, ja se nadam da niste ni vi, ovo bi sve trebali znati. Pogba. Nije ni 7, ni 9, ni 10, ni ništa, ili je 6 ili je 8, odlučit ću se za 6.
Znam, znači ovaj kviz sam jedno radio prije 1,5 dana i znam da sam ga bio promašio jer sam se bio dvoumio između 8 i 6 i ja mislim da sam tad bio rekao 8 i da sam bio promašio, ali evo ga, sad sam naučio, znam da je 6, delikta stvarno ne znam. Delikt, možda znam, 21, ja mislim da je neki dvocifren broj, mislim da je 21. 4. Joj, brate, ja sam se izblamirao, čovječe, promašio sam za 17 brojeva. Za 17 brojeva sam promašio, apsolutna katastrofa. Son! Ne znam. Zjeo sam prije, tako da moram sad razmisliti, čekaj, son. Pa mislim da ne znam, 10 nije, ništa manji broj nije, 11 mislim da nije, mislim da neki onako... Ajmo reću 12, ne znam, reću 12, ali nisam siguran da je 27, joj, viš da je 7. Viš, ja sam mislio da je 12, ne znam nije zašto, mislim pomislio, nisam mislio da on nosi sedmicu. Donnarumma, okej, njega znam, on je prepoznatljiv dosta, zato što nosi broj 99, da mi ljube roli, a ona da me voli. Tu sam sad pustio pjesmu od Džali i brata, ali nema veze. Ajmo da vidimo dalje šta tu imamo, za sad imamo samo jedan promašaj što nije toliko loše. Hakim Ziyech, ili Ziyech, kako ko, pa ne znam koji on broj nosi. Ajde reću 10, ali nisam siguran, mislim da Dušan Tadić nosi 10, tako da on nosi 22, a Dušan Tadić ja mislim da nosi 10, ali nisam siguran, napišite to dole u komentaru. Stones, on nosi 23 ili 24, reću 23, znam da je neki visoki broj, ali nisam siguran točno koji, ali reću 23. Ne znam šta, izblamirao sam se ponovo, ljudi, izvinite, molim vas, stvarno nisam se želio toliko izblamirat. Witsel, on isto, ja mislim, ima neki visoki broj. Ajmo reću 18, mada nije 18, 16 ili 18, evo, ta dva ako neko bude, pa evo pogodio, 16 ili 18, 28. Malo se blamiram u ovom kvizu, počeo sam apsolutno ništa ne znam, Alexander Arnold, znam da isto ima neki broj, 45, ne 44, koji, nešto ima tako, 66, znam da je neki broj, dva ista broja da ima, ja sam mislio da je 44, ali zapravo 66, probašao sam, Trippier, ne znam stvarno, njega nisam vidio nijednom u dresu Atletico Madrida, tako da nemam pojma koji broj nosi, ali reću da nosi broj 26, 23, a da ne, a vi ne možete zamisliti, znači ja sam u glavi, ali kunem se Bogom, evo, Bogom se kunem, ja sam htio prvo reći 23. Ali sam na kraju rekao 26, znači mogao sam pogoditi, mogao sam biti najveći mogući user, ali sam rekao na kraju 26. Kakav sam retard, brat. Uglavnom, veliko hvala svima vama koji ste pogledali video, ovaj video nije prešao 10 minuta, tako da neću moći staviti dodatne reklame, ali nema veze, vi lajkujte, ali sprdo sam se, znate. A vi lajkujte ovaj klip, subscribe-ite se na kanal, naručite vašu majicu, šta ste se usrali. Nemojte da se stidite, imate plaćanje pouzećem i drago mi je što vas je dosta naručilo majice. Jako mi je drago, ali imate plaćanje pouzećem, to vam je, znači kad vam poštar donese, vi njemu date cash. Znači ne morate uopće plaćati unaprijed, znači stavite tamo da ćete platiti kad vam poštar donese, izađe vam broj telefona koji vi samo nazovete da potvrdite, znači bit će vam automatska sekretarica, šta već, automatski samo nazovete, potvrdite, znači automatski čim vi nazovete, to vam se potvrdi kao narudžba i vi čekate vašu majicu, majica vam stigne na adresu, vi platite poštaru, znači ne morate ništa imati ni kartice ni ništa, samo pitate roditelje, platite poštaru i to je to. Znači dostupni su i za Srbiju, i za Hrvatsku, i za Bosnu, i za sve dijelove u svijetu, tako da možete naručiti odakle god da jeste. Mada, što se tiče pouzeća, dostupno je za Hrvatsku, Srbiju i Bosnu i Hercegovinu. Za Crnu Goru još nije moguće, ali bit će veoma uskoro. Ali, to je to. Hvala svima na gledanju ovog klipa, like, share, subscribe, zapratite me na Instagramu, a mi se ljudi vidimo u sljedećem klipu, dodajte mi, ajte mi, čao.